Čistoća grada je fantastična. U Olge Jovičića sam u onoj velikoj zgradi kod Malog pijaca. Vidim novi kontejneri i mi stari koji smo tako vaspitani, mi ćemo da bacimo u kontejner. A videla sam, bila sam očevidac da žena zgužva hartiju i baci je ovako. Ko ja sad kad bi bacila ovde? To je bezobrazluk. Znači da nema domaće vaspitanje. Jesu kulturni su. Tu bar gdje mi stanujemo, našem kvartu, jesu. Znate šta bi im zamerila? U mimohodu nisu kulturni. Pregazite. Ja priko nisam mali mrav, ide na mene. Stane na ovaj trotovaru gdje se prolazi. Neće da mrne. Eto, tu im zamer. Inače su jako fini. I jako gostoljubljivi i prijatni. Samo u tom im zamera. Ne. To sigurno je. Većina, da to kažu, svaka čast, ima pojedinaca koji to rade kako treba, ali vidi se po pored puta, na putu, u šumi, ja sam u Žiči, to je baš na ti sami kraj. Baca se velika frka i povika na higijenu grada, ali je dosta dobro, nije lako održavati higijenu grada kako to izgleda na malajicima i običnim ljudima. Mnogo je to teško, ali ja lično smatram da je dobro.